neka traje. Ko je nekako vaše mišljenje ključ trajanja i te uspešnosti? Evo me. 90. mi ništa nisu mogle, ne mogu ni 2000. Tako da trajemo i trajat ćemo još dugo. Ali bi potrebno da nije bilo lako, put je onako bio, istina, bilo je uspuno i padova. Bilo je. Kako ti boriš se tim? Pa jeste, to i jeste lepota života. Usponi, padovi, ali i dalje se to dešava, ali mnogo je lepo kada ostaneš da stojiš na nogama. Mnogo. Ali kako trajati u današnje vreme? Evo, ovo smo malo prepričali, nekako izbacuju nove pesme skoro svakog dana, ima dosta novih kolega, da tako kažem, zvezda. Kako se da gledate na to? Ja ne moram da izbacujem nove pesme, dok je čokolade, šibice, onih stvari, da nisi njen i oženjen. Prema tome, bit će sigurno novih pesama, ali nije pod obavezom. Moje pesme su ostale za veki vekova, ispraćam i dočekujem, ja ne znam više koliko generacija, ali presrećna sam zbog toga, a tajna trajanja, samo dobra energija, ali mislim da sa ti moraš da se rodiš i naravno dodatna energija koju imam, a to je naravno moja Lea. Ja mi pomerili sa tu dodatnu energiju. U poslednje vreme često se pojavljate sa ćerkom, a prethodnih nekoliko godina to nije bio slučaj. Zbog čega je došlo do promene? Jesi ona upustila sama, je to zaželjela? Ona je devojka, da, ona inače studira međunarodnu politiku i bezbednost, tako da mediji neće nikako moći da je zaobiđu, to će biti njena profesija, pa neka se uči polako na vreme. Kako te mi prijena osjeća ta popularnost? Da, da mi prija, ima naravno svoje pozitivne negativne strane, ali to bi hvala za sada i što mi su naišli na nijedno negativan komentar, svi su pozitivni, vezano za mene i za ovo je sad prvi put, crveni tepi. Jani, kako čuvaš ćerku od udvarača? Mogu misliti koliko ih ima? Jo, ne pitaj mi ništa, lanci katanci će da rade. Ali dobra je ona, ona je dobra, ja se ne brinim za nju, ume ona da se čuva. Bitno je da je dobra, da je pametna, da se što više ovakve dece rađa. Što se kaže, Srbija će ostati na nogama, ovo je budućnost Srbije i ponosna sam zbog toga. Ja mi kako na vas utiču ova poskupljenja, ima i... Pa nije da me ne dotiču, ja živim normalnim životom, tako da i tekako, ali evo, nove generacije će valjda to da isprave. Treba će im jedno par vekova, ali dobro, neka počnu sa nečim. Da, ima vam da neki luksus koji ste se odrekli, da tako kažem. Ili ima vam neki luksus koji ste se odrekli, recimo baš pod ove inflacije? Ja nisam rob luksuse, totalno normalno živim ceo život, to znaju svi, tako da meni ništa ovo ne znači što se tiče luksuza, meni je to lažna priča. Mi samo volimo da živimo normalno i to je to. Ja mi to ja neki piše autobiografije. Da li vi mi, a imate mnogo što da kažete o čemu niste pričali, da li planirate jednog dana da se bavite time i da otkrijete možda nešto što do sada niste govorili na mnogim? Pisat ću autobiografiju, ostavit ću njoj, pa ona neka jednog dana odluči šta će sa tim, ali dok sam ja tu, nije pametno. A sve tajne ste rekli.